Dobroveče. Dobroveče. A možete da se predstavite i kažete zbog čega ste došli kod nas? Moje ime je Nenad Dejanović, a kod vas smo došli radi problema koje imamo sa leđima, odnosno s skoliozom. Koliko vaše dete ima godina? Devojčica ima 10 godina. Recite mi koliko skolioza već njoj traje? Ono što smo primetili je negde mesec april ove godine. Dobro. Znači nekih 6 meseci, otprilike 7. Kakav je vaš utisak o lečenju skolioze ovde? Mislim da su vežbe dobre. Mislim da se radi naporno. Mislim da iziskuje dosta strpljenja. To bi bilo to. Da li ste zadovoljni sa napretkom vašim do sada? Ono što smo imali u mislima kada smo došli ovde, dobar deo toga se ostvario, tako da mogu da kažem da smo zadovoljni. Dobro, samo mi recite koje promene sada primećujete, kako je bilo pre, a kako je sada što se tiče kičme i rebara i mišića? Što se tiče kičme, imamo, da kažem, blagi napredak iz razloga tog što je ovo deformacija koja ne može da se brzo otkloni. Što se tiče rebara, takođe imamo napredak. Samo držanje je mnogo bolje nego što je bilo ranije. Dobro. Recite mi koliko ste imali terapija do sada? Imali smo 15 terapija jedno za drugom i posle toga smo imali još dve terapije. Je li tako? Dobro. Da li smatrate da su terapije teške? Da li je podnošljivo? Na prvi pogled izgleda da su teške, ali radi se o tome da ljudi koji dolaze ovde nisu u nekom fizičkom, da kažem, dobrom stanju, pa verovatno zbog toga izgleda da su teške. Dobro. Da li ste se lečili možda negde drugo? Nismo se lečili, posetili smo bili Banjicu i odlučili smo posle te posete da dođemo ovde i da se lečimo kod vas. Znači, ipak ste se odlučili za skolioza centar? Da. Dobro. I recite mi samo još što imate da kažete Delfin spravi, da li je podnošljivo ili bilo nekih neželjenih posledica? Posledica nije bilo. Zahtevna jeste, podnošljiva je... Nije. Jeste podnošljiva, zahtjevna jeste, treba dosta truda i to je to. Dobro. Hvala na razgovoru. Hvala vama.